Pozdrav ljudi, pozdrav svima i dobrodošli u još jedan video. Ljudi moji, danas nastavimo sa balkanskom farmom. Ako želite još balkanske farme, ne zaboravite da roknete like na ovaj video, da se subscribeujete na kanal i naravno da uključite sve notifikacije kako bi se znali kada izlazi sljedeći klip ili live. Također, razvalite follow na Trovo gdje rokamo svakoga dana u 6 live streamove. A mi idemo da se bacimo na video. Danas, ljudi, kao što možete vidjeti po samom naslovu i thumbnailu, ćemo da sredimo EMTR u našu misiju da je zaslužio, znači da ga sredimo onako skroz. U prošloj epizodi smo kupili zmaja, koji je, brate, milion puta, znači milion svetlosnih godina je ispred onog Forda, znači hvala Bogu da smo onog Forda riješili. I dosta vas mi je pisalo u tom videu da blatobrani fale na EMT-u. Tu sam ja sad skonto gledam, vidi, stvarno nema blatobrana. Izgleda nam je neko, ljudi, ukrao blatobrane. Znači, brate, ne mogu da verujem. Da li je moguće da su blatobrane ukrali? Boraz, koliko su ljudi depresivni. Šta je ovo, bre? Ali, ljudovi moji, danas ćemo da sredimo EMT-u. Ima da mu roknemo i kabinu. Ima u fullu, znači, da ga napravimo. Da bude tip-top. Također, da vam kažem nešto što me jako kopka. Jeste što na svakom videu balkanski farme pišete gdje je Čola, zašto ne igraš sa Čolom, jeste se posvađali, šta ti ja znam. Nismo se posvađali, Čola radi oko kuće, znači renovira cijelu kuću i još neke stvari, tako da ne snima ništa kao što možete vidjeti, niti live-a, a također ga je ismorio farming, tako da, ljudovi moji, nemojte to više da mi pišete. Jednostavno, uživajte u serijalu kao i do sada i to je to. Idemo da uzmemo EMT-ica i idemo da se bacimo na upgrade ovog EMT-a, to jest da ga sredimo, jel? Ali pre nego što ga sredimo, mislim da ne bi bilo loše da ja prvo njega operem, brate. Vidiš ti koliko je on prljav. Znači da ga prvo operemo, da bude tip top, a onda kad ga operemo, onda možemo da stavimo i kabinu i ove ostale džiđabiđe. Samo moramo da ga operemo baš dobro, znači da bude ono fullova. Mislim da je ovako čist. On je sam po sebi ova tekstura ovako nekako prljava, ali dobro. Šta ja da mu radim? Takav je, kakav je. Mada realno i u real life-u ne postoji NT533 koji je skroz čist, jel? Okej. Sada ćemo, znači, da odemo do shopa i da mu ugradimo, jel te, kabinu. Znači, pogledajte ga, brate, kako čudno izgleda bez blatobrana. Baš čudno. I dosta se jako čuje ovaj EMT, znači, borazeru, nešto ovo, njemu nešto ne valja. Nešto ne valja, ali također, ljudovi moji, planiram uskoro da kupim novi traktor. Pošto ćemo uskoro imati još njiva i još veće strojeve, tako da mislim da bi trebali da uzmemo neki malo jači traktor. Sad vi dole u komentarima pišite predlog je za traktor, znači tipa EMT577, 560 i tako to. Ima također i Ursusa, ima i onaj Zetor, ima i Belarusa, tako da pišite dole u komentarima predlog je. A ljudi moji, mi smo stigli kod shopa. Sada ćemo, znači, da samo stavimo ovog EMT-ica tu na, se popremo ovdje. Op. Samo polako. Tako. Ajmo sada da vidimo da li mi možemo da sredimo ovo čudo tehnike. Prvo ćemo da mu boju sredimo i onda ćemo da customizujemo, znači vidimo šta mi tu možemo da sredimo. Znači možemo da mu stavimo čak i tegove napred, mada mislim da tu neću da stavljam. Dizajn, imamo kabinu, imamo kačket i roll bar. Aj, evo i s blatobranima. Ali šta opet da stavim blatobrane, a oni nam ukrali? Bemim sepe. Ajde, za sada ćemo da stavimo kabinu. Znači evo vidite kako izgleda kabina, izgleda super, jeste onako malo prljava. Ali, bože moj, a vidite kako izgleda EMTR-a. Nema šta, tip top, brapu. Sredili smo ga sada. Idemo to da ugradimo. Znači, evo, pogledajte kako izgleda. Znači, nema šta, brate, profesionalizam. Ništa, ljudovi moji, a evo sad vidimo kako to izgleda unutra. Da, evo imamo i ovaj stiker ovdje za registraciju. Idemo samo polako iza da ne padnemo. Op, dobar. I sada, ljudovi moji, kada smo sredili ovog EMT-a, red je da ga malo i uništimo, jel? A na šta tačno mislim? Mislim, brate, da krenemo na posao što se tiče njiva. Prvo da sredimo sve njive, one tri koje imamo.
da zaradimo još para i da kupimo, ja mislim, livadu. Te ćemo da stavimo ovce, svinje, krave, šta je ti, ja znam, vidjet ćemo. Znači, ljudi, ima da se naradi ova IMTR-a. Kada smo ga sada sredili ovako tip top da bude, znači, buraz ima da radi i da ne prestaje. Samo moram da vidim svim našim njivama da li ošte treba da se izore ili treba samo da se tanjira. Sada ćemo da vidimo. Evo, ostavit ćemo ovdje traktoricem dok mi proverimo te naše njive. Ovo nije naša njiva, ako se ne varam. Da, nije. Okej. Znači, trebamo samo da istaniramo. Dobro. Trebali bi da uzmemo i ovaj kao valjak, šta kao sređuje još više njivu, mada da li nam je to toliko potrebno, mislim da ne. Tako da ćemo, ljudi moji, da zakačimo ovu taniraču. Samo polako. Opa, zakačili. To je to, nemoj da mi spuštaš IMTR-o. Znam da ćeš da radiš, ali evo i polako, bre. Onda kad istaniramo, ne znam, vidjet ćemo šta ćemo da posebimo. Možete i to u komentarima da pišete. Ali da, mislim da sada IMTR-a izgleda mnogo bolje s ovom kabinom. A naravno i dosta je lakše meni koji vozim traktor. Znači, ono, kada pada kiša i to, sneg, gluposti, ono, ne smeta ti ništa, jel? E sad, ljudi moji, šta sam mislio? Mislio sam da kupim, znači, novi traktor od para koje ćemo da zaradimo od jaja koje ćemo da prodamo danas u videu. Znači, prodao bi jaja, te pare bi iskoristio da kupimo, znači, novi traktor. E sad, vi dole u komentarima pišite koji traktor da kupim. Da li da kupim tipa IMT 577 ili 560, koja oba by the way možemo da nabuđimo. Ja mislim da 577 može čak do 100 konja da ide sa onim turbo, a 560 mislim da može da ide do 75 konja, ako se ne varam. Možemo također da uzmemo Belarusa, koji je malo jači, i možemo da uzmemo, ako se ne varam, Ursusa nekog. Eventualno možemo i Zetora, mada mislim da je Zetor, videli ste i sami na live stream serijalu, onako baš i nije baš nešto. Tako da vidjet ćemo šta budete vi izabrali, ali za sad da, IMT-ac, znači rokendiš ove njive, brate, samo tako. Ali kad budemo imali veću opremu u razvoru, ne može IMT sve da roka, jel? Jeste on dobar, ali jednostavno, konji su limitacija. Evo, ljudi moji, završili smo sa jednom njivom, idemo da se bacimo odmah na drugu. Znači, ja bih uzeo i ovu livadu kasnije. To kada budemo išli tipa da prodajemo drva, pa kad nakupimo para, uzmemo tu livadu od Janka i onda brapice. Tu možemo da stavimo i ovce, možemo da stavimo i krave i svinje, sve, apsolutno. A ove ostale livade možemo da koristimo, jel te, za košenje. I da tamo, naravno, pravimo bale, sena, trave, šta god da nam je potrebno za životinje, jel? Naravno, ljudi, ako želite još balkanske farme, razvalite like na ovaj video. Kako se čini, ljudi, nova pozadina? Mislim da stvarno dosta lepše izgleda nego ono pre. Ja sam konačno uspio da nabavim, brate mili, kabel za kameru koji je duži od metara i po buraz. Polako, ljudi, završavamo i sa ovom njivom. Doduše, tanjiranje ide dosta brže od oranja, jel? I dosta je lakše, tako da svakako ono ne bi trebali da imamo problem s ovim. Isto ne bi bilo loše da operemo ovu tanjiraču, mada mislim da je ona sama po sebi haotična, brate, kako god da okreneš. Samo da pokupim ovo ovdje nešto malo ostalo. Nema tu bre, kod mene ništa da ostane bre, alo bre. I naravno ovo ovdje sve. Pošto se zanima koliko ćemo dobiti para od onih jaja. Pošto ako se ne varam imamo 2,5 palete, tako nešto. A mislim da je sada isto solidna cena za prodaju jaja, tako da to je isto super. Vidimo koliko ćemo tu manje da dobijemo. Op. Dobri smo. IMT-ac jako lepo izgleda sa kabinom, ne mogu reći. Dosta lepše izgleda sa kabinom. Ovakog isto imam u selu, to jest ne ja, nego moji rođaci, ali jako lepo izgleda. Doduše, ovaj 533, oni imaju 539 Deluxe, ako se ne veram. Moramo samo da se namestimo za ovaj posljednji red. Opa, to je to. Da li ćemo pokupiti sve? Ne, ostaće nam ovaj jedan red, ali dobro, nije strašno. Sve to, ljudovi moji, mora da se pokupi, bre. I onda nam je ostala još ova posljednja njiva, pa mislim da je čak i najveća. Dakle, tu bi smo mogli da koristimo tehniku krug, da vidimo da li će nam to uspeti ovdje. Slučajno ne zakačem ovu travu ovdje da krenem nju da kultiviram, do duše mogli bismo tu čak njivu da napravimo. Ne znam šta vi ljudi mislite, da li da ostavimo livadu ovdje gdje je trava ili da napravimo njivu. Ne znam šta bi bilo najpametnije, iskren da vam budem. Mislim da svakako možda čak bolje da ostane livade, ali ipak ako budemo imali prvu ovce, treba nam jel te trava za ovce kako bismo proizvodili vunu. Ali ono, opet ne znam, vidjet ću.
Znači skroz vamo do kraja da to pokupimo. Nego je problem što stalno mora rikver, stalno moraš napred i ideš, brate, baš je zeznuto, e. A malo da vidi ti spruglica kako to izgleda. Evo šta, perfektno smo ovo odradili, brapo. E, sad da imamo neku malo veću tanjiraču i malo jači traktor u burazeru, ovo bi bilo još lakše. Ma da zamislite da morate ovo ručno da radite, buraz. Si saraniš, samo tako. Ne znam stvarno šta bismo ljudi mogli da posejemo. Mislim da možda ne bi čak bilo loše da se rokne soja ovaj put. Znači laganu soju da roknemo i da uzmemo, brate, pare. Pošto ako ćemo uzimati traktor, treba će nam bome para. Tako da mislim da je možda čak najbolje soja da se rokne. Ali opet, vidjet ćemo šta ćete vi da pišete u komentarima. Evo, ljudi moji, polako se bližimo kraju i ovoj njivi. I onda ćemo da vidimo koliko ćemo para dobiti od jaja. Ne znam da li ova drva ovdje da likvidiram, boraz. Ma da doduše, ono, da će nam praviti problem za zmaja, to... O tome se pitam, znači, ne pravi problem za traktore i za tako to, ali da li će za zmaja da pravi problem? Ili ako budemo radili silažu uskoro ili tako nešto? Ne znam, stvarno, bit će bome to zeznuta pričica. Pravo da vam kažem. Ostalo nam je tipa možda još 4 poteza otprilike i to je to. Sredili smo, znači sve njive smo potanjirali. Sad je dobro što možemo i ovako samo da skrenemo, ono, ne pravi nam problem. Doduše ovdje će nam praviti problem, čini mi se, jel ne može IMT toliko da skrene, nema toliki, da kažemo, brzi okret. No bitno je da IMT radi svoj posao i uvijek će da radi. Znači ovo je jedini traktor koji me nikada nije izneverio, brz. Bukvalno. Jedini traktor 533 ili 539, kako god okreneš, brate, zna se posao koji on može da radi, radi ga perfektno, brat. Da ćemo da ga ostavimo posle ovoga u garažu, malo da se odmori i on, naravno da ga operemo da bude cakum pakum. Odlično. E sad, završili smo, ljudovi moji, sa svim njivama. Otići ćemo, znači, operemo sve ovo i da ostavimo i onda ćemo da odemo da prodamo jaja. Baš me zanima koliko ćemo dobiti par od jaja, pošto mislim da je april okej cena za jaja. Mislim da nije perfektna, tipa da je u novembru možda najbolja cena, ali mislim da ni sad ono nije loša. Evo, stanemo ovdje. Da operemo makinu. Gledaj ga kako izgleda, brate, sa kabinom, e. Ma nema, brate, nema. Profesionalizam. Da operemo i ovo čudo, iako mislim da ne može baš nešto puno da se opere. Ali onako samo po sebi rđavo i to, ali mislim da smo oprali koliko god da je moglo. Tako da, da, definitivno izgleda čistije. Evo, ostavit ćemo to ovdje, gdje je i bilo. Naravno da spustimo i to je to. A pogledajte kako izgleda brutalicen. Naravno da ostavimo IMT-a ispod garaže. Da, malo uživaj, ali ja mislim da je zaslužio to. A sada, kao što sam i rekao, idemo u motokultivator. Da vidimo da li cepa motokultivator. O, da, pogledaj ga. Ide mali ko nespašen, vidi ga. Opa, dve palete imamo ovdje. I ovdje imamo još jednu, nije puna, ali bože moj, će prodamo. Nadam se da ću uspjeti da nekako stane. Stalo je, znači, na dz. Gle ovo. Idemo ovo sve da zavežemo, ljudi moji. I idemo da prodamo ovo čudo. Malo je samo zeznuto skretanje s ovim čudom. To jest, ne može toliko da skrene. Još je gori od IMT-a burazeru. Jako se slabo čuje ovaj motor. To me baš čudi. Do duše, poprilično je brzo ovo, brat. S obzirom da teramo 3,700 ovih jaja, brate. Pa ovo je super. Ajmo da vidimo gdje trebamo to da prodamo. Da vidimo. Supermarket kaže da je najbolja cena, tako da ajmo tamo da prodamo. Samo ne znam gdje se tačno nalazi taj supermarket. Ohoho, malo smo izgazili komši i njivu. Duše, nema ništa, već je to pokupljeno, tako da ona... A taj supermarket, ako se ne varam... Aha, eno ga tamo. Da, dobro je. Moramo, ljudi, samo da otvorimo ovo kako bismo mogli da uđemo, jel da, unutra da prodamo ovo čudo. Baš me sada zanima kešolina koju ćemo da dobijemo. Ajmo da vidimo. Samo da sklonim ove gurtne. Ovo već se prodaje lagano. Gledajte para, ljudi. 14.000. 15.000. Ćemo doći na 17. To ćemo doći na 18. Jao, malo nam je falilo. 10.000 smo dobili, ljudovi moji. 10.000 i 138 eura. Smo dobili za ovo. Da li je moguće, brate, ovo? Ča je džiđara, brate? Nema šta tu puno da se priča. Sad samo da se uputimo nazad, ostavimo ovo čudo. I mislim da ćemo imati dovoljno para čak za novi traktor. Ne mora to sad da bude neki od 150-200 konja. Znači do 100 konjića. Pišite dole u komentarima predloge. Čisto da imamo nešto malo jače ovako za neke malo veće stroje koje u budućnosti budemo kupovali i tako to. Kako je lepa ova mapa, Borez. Znači, ne mogu da verujem, e. Gdje samo da ostavim ovo čudo motokultivatora. Jako je zeznuto za upravljanje, brate, vili. Ajde, ostavit ćemo ga ovdje. Pošto svakako znate da moramo da prodajemo im
da prodajemo i med. Kada smo napravili ovu košnicu, dobijat ćemo med svaki dan. Tako da, that's very nice. Da zatvorimo, ljudi moji, ovo. Da nam ne uđe neka lija ovdje da nam pojede kokoške. Iako su nam sve kokoške tamo, burazeru, nenormalne. Bitno da oni meni jaja donosi. Glavno, ljudi moji, to je bilo to što se tiče ovoga videa. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, like, share, subscribe, znate svi proceduru. Upalite follow na trovo. I mi se, ljudi moji, vidimo u nekom sljedećem klipu ili live. Ćao, ćao!